Sretno rođendan, Jeci. Hvala. Ti mene super, ovo sam baš želela da imam. Jo, kako je dobro. Da ti Miloše, mislila sam da nećeš da dođeš. Mama je odvela papu kuću bara. Pa nimam ko da čuva ocu. Morao sam da ga penem sa sobom, on je spor kao puš. Nije istina. Miloš igra igricu, zato smo kasno krenuli. Ma nemoj, a ti što nisi umoj da završiš perku. Ej, vas dvojica, mislim da tako cijelo večer se prepirate. Za početak, čestite Jeleni rođendan. Srećan rođendan. Gdje je pokro? Pa kod tebe. Zar nije kod tebe? Nije, ti si ga uzeo. Ali sam ti ga posle dao. Ajde, upalite, glavno da ste vi došli. Samo pazite da ne zgazite mačku. Muva se tu negde po sobi. Od Nemanja. Kaže da ne može odgovoriti. Ne daj mu mame tata da izađe da ne sredi sobu. Soba je u takvom kršu da uskoro neću vidjeti svetlost dana. Zamislite kako bi izgledalo da mi možemo roditeljima da vodimo kazne kad se ne ponašaju po pravilu. Moja mama bi onda stalno bila pod kaznom. Njeno ponašanje prema meni je grozno. Čim mi priđem, ona odmah viče. Nemoj malite ništa da me pitaš, glava mi je kao golubac. Moji roditelji dolaze sve kasnije s posla. Sinoć su stigli tek u 8. Baš sam se smorila. Ja ne podnosim tržne centre. Mama me tamo vodi svake subote. Umiramo dosade u supermarketu. A još ako mi padne na pamet da isprobava haljine, onda je to poput katastrofa. Moja mama pravi kolače samo kad je neki praznik. Ja bih je zbog toga oborjala na pop. Moj tata bi mogao da ponavlja rano. Viđam ga jedino kad me vozi u školicu crta. A i tad sve vreme pričam mobilno. Ja bih mojim roditeljima dala uko, zato što se uopšte ne smeju. Stvarno. Ja ne mogu da se setim kad smo se zadnji put u kući svi smejali. Mene mama i tata stalno vrte što sam na računaru, a nije tvoje ne dižu glave s ekrana. Ili su na Fejsu, ili su na Twitteru, ili su na nekom forumu. Kako to da je za mene kompjuter štretan, a da je za njih koristan? Nije nego... Moji su jednom zaboravili da pokupe Miloša s rođendan. Ocu, ne smaraj! Priči, oce, priči, kako je to bilo? Miloša su odveli kod Sofije na rođendan, a njih dvoje. Otišli su u pozorište i isključili mobilne. Rođendan se završio, a predstava nije. Sva djeca su otišla kući, osim mene. Sofijini roditelji razmestili krevete, ljudi obukli pidžame i oprali zube. Haha, ne vidi ni blago. Miloš se jednom upišao u krevet. Reći mi, znaš kada ću opet da te povedem sa sobom? Ne diraj ga, baš je sladak. Šta bih ja dala da imam brata ili sestru? Ali moji roditelji neće ni da čuju. Možeš slobodno da ga vodiš kući. Za mene tiče, ne moraš ti da ga vraćaš. Sad sam se ja nečeg setio. Kad nam dođu gosti, mama me redovno tera da pročitam sastav iz drugog razreda. Majčin zagrani. Jer svaki put kažem da me ne blamira s tim sastavom, vred. Jednom sam ne čitao i pred poštarom. Ljudi, imaju neku ideju kako da roditelji dovedemo u red. Miloše, jel se sećaš kako su roditelji sakrili novogodišnje poklone? I posle nisu mogli da ih nađu. Našli su ih tek na leto kad su krećili sad. Ajde sad čuti malo, oco. Hoću ja nešto da kažem. Ostalo mislim da su naši roditelji zaboravili da su oni nekad bili dece. Tačno, oni samo sedi ispred računara. Zaboravili su da igraju žmurke, da spreme kolače od blata, da kraju međuša od trešanja. Pa šta da radimo? Ja mislim da mi napišemo jedan... Ne, kome ćemo sve lepo da im objasnimo. A kakav mail? Ljudi, kad vam kažem, roditelji samo mailove čitaju. Mislila sam da napišem pozorišni komad i da ga izvedemo pred roditeljima. Ne razumem. Napišemo lepo sve što smo danas razgovarali. Onda to lepo izvedemo pred roditeljima i onda na kraju iskreno se nije oko razgovara. Super ideja! Ja mogu da odgojim starijeg brata, a Miloš mlađi. Ne možeš naravno. Aci predlog je jednoglasno odbijan, ali majke jednoglasno prihvata. Ko je za majim predlog neka digne ruku? Onda krećemo u akciju. Ali prvo, rođendanska torta. Divan dan, divan dan, divan dan. Miloš jedan tako jako dunao svećice da je pao sa stola.